Slavko, ja dođu u fontanu, evo već pola jedan je, drugo veče, nenormalno dobra atmosfera, srpski Pavarotti je napravio haos u Vrnjačkoj Banji. Šta si poželao u 12 sati? Iskren da budem, poželeo sam pre svega zdravlje, to svi znamo, ako imamo zdravlje imat ćemo svega, to manje više, ali poželeo sam da živimo u miru. Moj narod, naš narod, da živi u miru, onako slobodan, uspešan i verujem da će neko vreme doći bolje da ne budemo stalno pod nekim strahom i pod nekim presijama. I molim se Bogu da ovaj narod doživi neku katarzu, da počne samo da uživa ovako kao što mi dva dana i dve noći uživamo u fontani. Da. Ja ću da pozovem da i 14. prate tvoje nastupe, 13. na 14. da isto takođe dođu, da uživaju. Duet je prošao fantastično, mogu da ti kažem. Ja sam ga u jutarnjem programu jedno tri puta puštala i pazi kad svi već kroz televiziju idu i pevaju, što znači da je odličan. Jeste. Hvala Bogu da je tako. Kad smo ranije pričali, ja sam rekao, verovatno kad nešto baš onako želiš, ali onako silno želiš, da ti se to i ostvari. I ti anđeli su se dogodili, sve tako spontano, divno, bajno, ali presudna je želja bila svih nas koji smo učestvovali u toj kreaciji te pesme, da ona zapravo bude ovo što jeste na današnji dan, gde smo mi tako ponosni, uživamo u svakom trenutku, u svakom komentaru ljudi koji nas okružuju, nekog sveta koji sluša to, ali zapravo zaista se žestoko sluša. Idu anđeli onako, lete, rekoh ja. Ja ti želim da u 2023. godini nastavimo ovako dobro da se družimo kad god negde nastupaš, da popijemo kafu i van kafane kad nije neko ovako veče i da nastaviš da budeš tako dobar kao što jesi. Hvala najlepše, vi ste divni i uvijek ste dobrodošli, ali zaista, vi to znate i hvala vam na svakoj vrsti podrške, a imamo je od vas, tako da ja samo ono mogu da kažem moje. A sada zagrljaj.